takav styling da ti boriš. Styling od 5 minuta, verovali ili ne. Nemam šminku, ništa, danas nisam mogla da radim, došla sam da ispoštujem svoje prijatelje, stvarno, a samo sam telom ovde, a glavom i duhom sam u krevetu i dalje nisam ustala još. Šta si radila noćas pa si uvorila? Išla sam malo u grad, verovo ili ne, i ja posle 100 godina došla mi je prijateljica, malo smo izašli da se opustim. Kako je bilo u gradu? Ludo i nezaboravno vidjeti. Svi razili frajeri, muškarci? Ne, daleko bilo, mene to ne zanima uopšte. Ja izlazim za sebe, ne gledam nikog sa strane i ko se tu nađe, jedna bit će pažnju. A kad bi ti se neki tip dopao u toj celoj masu, u toj mizarski, bi mu poslala flašu pića, na primjer? Pa, nema problem, ja jako sam galanta, to je tačno, ali nema problem da pošaljem tašnu, sam tela da kažem, da pošaljem piće, ali ne obraćam pažnju na, da kažem, muškarce. Ali kad izađem, bavi se repertoarom. Da li je to Stavljan Kim Kardashian? Pa, znate kako, ja ne volim da kopiram nešto pretarano, pogotovo mislim Kim, to mi je banalno kopirati Kim, kopira mislim cijela planeta, vam pameti, ali moram priznati da ove naočare i još par nekih tih Balenciaga koje su sad eto moderne, koja je ona promovisala, ja sam zaista najveći fan. Tako da ja sam čekala priliku da stavim ove naočare zapravo i da svi budete tu i to je ta svečana prilika kada sam ja sad dam posle izlaska. To je prilika za ovo. Prilika torba, reto bi se... Šta? Koliko koštuje to? Pa... Malo. Skuplje su od standardnih, tako ćemo reći. Koliko često izlaziš u grad? Uopšte ne izlazim, zapravo ne volim da izlazim. Pogotovo da kažem ovde u Beogradu jer... Sam stvarno preumorna i meni je najveći luksus krevet, ja to stalno ističem i stvarno sam kućni tip i baš me je teško naterati u grad, to se stvarno promenilo. Dakle, sam bila mlađa, bila i drugačija, sada sam juče izašla i ko zna kada ću opet. Kako voliš da provodiš slobodno vrijeme van muzike? Slobodno vrijeme provodim tako što maštam i fantaziram, što je najgore, počela sa te fantazije sada i da ispunjavam. Šta, o čemu maštaš? O mojim novim projektima, spotovima, svojim identitetima, novom zvuku, albumu i tako. Hvala Bogu, udara me na tu kreativnost, tako da mislim da će biti dobro za sve nas. Jesi bankrotirala u Americi? Potrošila sve pare na shopping. Blizu sam bankrota, bankrot je nikad bliži, moram priznati, ali nećemo kukati, bitno je da se energija okreće, tako da ja trošim, meni se daje na drugoj strani, tako da to je jedan sladak krug. Na šta najviše trošiš novac? Na šta najviše? Pa sada ulažem, da, da kažem, da. Na naočare sam, boga mi, stvarno sad u posljednjih par mjeseci bila onako široka, ali sada ulažem dosta u karijeru, stvarno, baš onako, ne mogu tu da kalkulišem jer sam stvarno snimila i jedan ozbiljan projekat koji će sada da izađe, zove se Momentum, uradili smo bukvalno video za svaku pesmu, sve je odsvirano sa celim orkestrom, baš je onako nešto mnogo dobro i mnogo je to naravno i koštalo i svi sad naravno spotovi koji će da izađu. Još dva spota sam uradila u Americi, sada treba da izađu te dve pesme. Pošto idemo u decembru, idemo u Australiju, imam tamo turneju i vraćam se odmah Crna Gora, Splendid, Nova godina, Makedonija. Stvarno nisam tu uglavnom, nema me sad, vidite, i ko zna kad, tako da me zapamtite večeras. Marina, kako si zadovoljna kako je prolazi pesma u Paljači? Super, super, stvarno, da kažem, u Paljači je prva pesma koju sam namjeravala da izbacim od svih sadićih koje treba da izađu, stvarno sam zadovoljna. Negda sam osluškivala svoju publiku, vidim da su bili željni kao da čuju staru Marinu. Tako da, eto, nešto smo uradili na tu temu i vidim da su stvarno pozitivne reakcije i komentari. Zapravo sad bi trebalo da uradim samo još jedan skandal. Može nekog da prođe. Ajde, kakav bi to skandal bio? Neki skandal, pa pomogite mi, mislite vi novinari, neki fin. Si sigurno. Otmen skandal, da. Kada ti mi budemo smišali skandal, vidim. Ja želim otmen. Pa daj, otvori više te OnlyFans, šta čekaš? Ne, ne, pa to, ne možemo OnlyFans, nemojte mene, tako bi moramo neki fin skandal. Pričala si bila ti o tome, mislim, ako se ne varam. Ja pa pričala jesam, ali mislim, na način na koji se to koristi, meni to nije pre svega inspirativno. Posjedujem mnogo, mnogo više kvaliteta od toga, tako da možemo da razmišljamo o skandalu, pa ćemo dogovoriti se da uradimo nešto spektakularno.